Dobar dan i dobrodošli na moj kanal. Za sve vas koji ste prvi put na mom kanalu, ja sam Snežana Dukanac, autor koncepta La Vie Sans Ride, odnosno život bez bora. Pre nego što krenemo danas da pričamo na temu celulita i autofagije, obzirom da je ovo prvi video u 2020. želim da vam poželim sve najbolje, puno zdravlja, puno sreće, puno uspeha, kako na privatnom, tako i na poslovnom planu. Sve što sami sebi poželite, ja vam to želim od srca. Također želim da vam se zahvalim na svim čestitkama, na svim pozdravima, na svim komentarima koji ste ostavljali ispod videa, svima vama koji ste me kontaktirali putem društvenih mreža. Hvala vam još jednom na podršci. Nadam se da ćemo u ovoj 2020. godini zajedno razmeniti dosta saznanja, iskustava i samog znanja. Eto. Danas pričamo na temu autofagije i celulita. Ukoliko me redovno pratite, znate da ja vrlo retko pričam na temu celulita i rekla sam vam više puta da sam ja neko ko, eto, nisam podložna celulitu i ne mogu baš nešto na tu temu da vam pričam, ne znam nijakoliko. Međutim, kad sam napunila 40 godina, ja sam imala, pa da kažem, nešto malo celulita. Naravno, kad kažem nikad nisam imala, mislim na periode, normalne periode u životu, ne dva puta posle porođaja, naravno, da sam imala kao i svaka žena. Prvi put posle teja sam išla na anticelulit masažu, to je nekih 10 masaža ručnih koji su bili vezani, termini su bili vezani, jel? Ja mislim da je 10 dana svaki dan ili tako nešto, mislim, više se i ne sećam. Sećam se da je bilo katastrofa bolno i ja se posle toga zaista nešto nisam bavila tim stvarima, a kada sam rodila Anu, obzirom da je Ana prevremeno rođena u 8 mesecu, znate, nije, meni u tom momentu nije bio prioritet celulit i gubitak kilograma, prosto prioritet mi je bilo zdravlje mog deteta i jednostavno ja sam skroz bila skoncentrisana na Anu, da ona raste, da se razvija normalno i da sve to bude kako treba. I kažem, posle 40. godine, taj video ću ostaviti u opisu ovog videa da možete da pogledate, ja sam primetila da se meni telo malo menja. Znači, nije tu bila neka velika količina celulita, nešto beznačajno, ali u svakom slučaju sam videla neke razlike. I sada, vi znate da sam na autofagiji od maja prošle godine, snimila sam nekoliko videa, sve ću ostaviti na temu autofagije, sve ću ostaviti u opisu ovog videa da možete da pogledate, ali evo, ako još uvek ne znate šta je autofagija, to je stil života, način života u kome vi upražnjate, ima više vrsta. Znači, ono što ja u svoj život sam uvela i savršeno mi odgovara, to je 8 sati jedem, u toku tih 8 sati imam 3 normalna obroka i posle toga 16 sati postim i imam isključivo i samo, da kažem, pravo na vodu. Pošto me vrlo često pitate da li može čaj, da li može ovo, da li može ono. Znate, studija o autofagiji je dostupna na internetu svima nama. Znači, naučna studija, jedan japanski naučnik je 2016. za autofagiju dobio Nobelovu nagradu za svoj doprinos medicini i možete pročitati sve njegove savete. Znači, meni su slali raznorazne videe, mislim, svi vi, hvala vam puno na tome, ja sam i gledala te da kafa postiče autofagiju, te tako neke stvari koje, znate šta, mislim da ja ne bi pričala na tu temu, opet, ja sam u svakom svom videu rekla, nisam lekar i neću da pričam stvari koje prosto, mislim, nisam edukovana da pričam o njima, ali najbolje da pogledate studiju ovog japanskog naučnika. Takođe, pre nego što je on dobio Nobelovu nagradu i pre nego što je njegov tim počeo da se bavi ovom tematikom, ja sam saznala da u Rusiji postoje, znači, nekoliko bolnica koji su pod nadzorom lekara gladovanjem i unosom samo vode u određenom periodu, vremenskom periodu, jel, leče naj, da kažem, opasnije bolesti današnjice. Znači, autoimune bolesti kao što su, na primjer, karcinom, znači ta vrlo teška oboljenja. Postoji, znam da postoji u Meksiku isto jedna takva, međutim, umjesto konzumiranja vode, oni 8 sati tokom dana unose isključivo ceđene sokove i to, naravno, sve pod kontrolom lekara i to je, znači, jedan određeni vremenski period, znači nisu 5 godina na tome, mislim, zaista ne znam, onda se povremeno uvodi sirova hrana i tako dalje.
Dakle, 8 sati se jede, 16 sati se ne pije ništa osim vode. Znači, u organizam ne unosite ništa. Pošto ja ovde idem u jedan spa centar, inače bavim se sportom, ja kažem idem u jedan spa centar, u poslednje vreme sam počela, a znate da sam od maja meseca prošle godine na autofagiji, evo sad ponavljam, ja sam počela da dobijam raznorazne komplimente, pa je mama od jedne moje drugarice meni rekla da sam se u poslednje vreme, kako ona rekla, prozgodnila, što se meni jako dopalo. Ja sam došla kući i rekla to mom suprugu. Marko mi je rekao, je da, ja sam primetio da si u poslednje vreme kao utegla telo, kao da si promenila neke vežbe i onda kao sve hoću da te pitam, a nisam te pitao. Ja što se tiče vežbi, apsolutno ništa nisam promenila. Nekad se desi da i preskočim vežbe. Mislim, vi znate da ja vam sve pričam otvoreno i iskreno na ovom kanalu. Znači, nisam neko ko se ubija od vežbanja. Ono što radim svaki dan, to je gimnastika lica. Znači, posvećujem se tom delu svog tela najviše, a što se tiče samog tela, trudim se da vežbam 3 puta dnevno, provodim vreme u prirodi zato što imam psa, znači kada izađem svaki dan se trudim bar jednom dnevno da Beko odvedem na neku dužu šetnju, a samim tim se i ja krećem, vodim računa da sve što mogu da obavim peške, znači da ne idem kolima, to odradim, jer smatram da je pokret jako bitan. Znači ja u svom životu apsolutno ništa nisam promenila da bi dobila takav kompliment, osim što sam uvela autofagiju. E sad, šta je autofagija? Da ponovim za one koji ne znate. Autofagija, znači, se uključuje prirodnim putem u naš organizam. 12 sati je potrebno od momenta kada mi u toku jednog dana poslednji put unesemo hranu. Našem organizmu je potrebno punih 12 sati da to sve preradi i da pretvori u energiju, da odradi sve ono što treba da se dogodi sa tom hranom. Znači, da ne ulazim sada u varenje i sve ono što ide uz to. Znači, nama je 12 sati potrebno da to na neki način iz našeg organizma izađe, odnosno da se sve iskoristi. Šta se onda događa ona 4 sata? Ona ostala 4 sata, znači 16 sati od autofagije, organizam, odnosno naše telo, počinje samo sebe da reciklira. I naravno, na udari su i masne naslage. Nije bez razloga, znate da je recimo posledica autofagije, posledica, mislim na pozitivnu posledicu, posledica autofagije da gubimo kilograme, da imamo idealnu telesnu težinu. Dakle, organizam sam sebe prerađuje. Takođe, ja sam vama rekla da ja ne robujem ničemu, znači čak ni zdravim navikama. Skoro sam bila zapanjena, ovde kod nas u Anžeu je otvorena klinika za lečenje bolesti od zdravih navika. Možete misliti, znači postoje ljudi, ja sam stvarno bila frapirana i mislila sam da se šale sa mnom kad su mi to rekli. Znači, ljudi se toliko navuku na taj neki zdrav život da na kraju moraju da se skidaju sa toga, bukvalno mislim, jedan oblik zavisnosti. Ja nisam od tih ljudi. Zaista poštujem autofagiju, ali naravno da se desi da nekad malo skrenem s puta. Znači, postoje oni dani u toku meseca kad ja poludim za hranom, kad ja sebi dozvolim izlet. Što se tiče unosa ugljenih hidrata, ja skoro sam čitala jedan članak doktorka Susan Pierce Thompson ili tako nešto se zove. Ona je došla do, ona je inače doktor nauka, neurokognitivnih nauka, znači proces mozga i rada našeg mozga proučava. I ona je došla do saznanja da neki ljudi su zavisni od brašna, znači ovisnici od brašna i šećera. Znači, to su neki ljudi koji se prejedaju, koji imaju ogromnu, da kažem, zavisnost od svega toga. Ja, na sreću moju, nisam taj tip. Dakle, ja sam od onih žena koji mogu da pojedu pola parčeta torte. Znači, nisam neko ko će pod obavezno da sedi i da se ubija od sladoleda, slatkiše, ne znam nija čega, ali, kažem, u tim nekim danima u toku meseca kad me udari ludilo, ja sebi dozvolim da pojedem jednu čokoladu i da, ne znam, uradim, da pređem preko nečeg pa pojedem malo sladoleda ili tako nešto. Znači, zaista ne robujem apsolutno ničem pa ni zdravim navikama. Ali, kažem vam, kada mi je ova žena dala kompliment u spa centru, onda sam počela da razmišljam i pošto ja znam, vi znate da ja držim studio za anti-aging, ja znam da su neki moji klijenti, znači kod mene se popunjava lista, između ostalog od maja, žene koje su dolazile kod mene popunjavale su listu, da li su na autofagiji, da li su čule autofagiju i tako dalje. I sada, ja sam uzela te njihove, da kažem, kartone
I onda sam počela da ih kontaktiram, da vidim da li je to što ja više nemam ni gram celulita, znači ni ono malo što sam imala, da li se to događa kod njih. I onda sam došla do podatka da ih ja pitam, da ona kao, ne, kao nisam ništa primetila, a onda mi je recimo posle 2-3 dana, e, da znaš, išla sam da proverim stvarno kao ili imam manje celulita ili nemam celulit. U svakom slučaju svi su imali neke fenomenalne rezultate i to u prva 3 meseca uvođenja autofagije u život. Ja sam napravila update i kažem sve video zapise koje sam ja napravila na temu autofagije ostavit ću ispod ovog, u opisu ovog videa, ali ono što sam ja zaista primetila, vidite, kad razgovaram sa ljudima koji su na autofagiji, oni svi, i vi koji meni ostavljate komentare ispod nekog mog videa, ja zaista, zaista sam vam zahvalna na tome jer i od vas svašta nešto naučim. Ja sam primetila da svi ljudi na neki način imaju različite iskustva. U suštini poenta svega je da mi svi imamo nešto na našem telu što se nama ne dopada i onda se svaka žena skoncentriše na to. I svaka skoncentrisana na to, jer svi smo mi ipak različiti, dođe do toga šta joj se u životu promenilo kada je autofagija u pitanju. Ja vam kažem, nisam obraćala pažnju na celulit, ali sam došla do zaključka, pošto imam jednu klijentkinju, ja ne znam da li vi znate za to, da žene mogu imati, mislim mogu i muškarci, samo što muškarci imaju potpuno drugačiji kvalitet kože, pa se kod njih taj celulit toliko ne vidi. Ali nemojte misliti, one muškarce koji imaju pivski stomak, da oni nemaju celulit, imaju i te kako, ali to se kod njih malo drugačije, da kaže, manifestuje nego kod nas žena. Kod nas žena je tako koža tanja i jednostavno vidljiviji celulit nalazi se odmah ispod same kože, tako da to je naša boljka, da kažem, ženska. Ali ono što ne znam da li znate, da celulit može da bude i na licu. To su jako retke pojave. Ja sam nešto vrlo malo imala, znači nisam imala na telu, ali sam na licu imala nešto vrlo malo. I to sam sa zogan masažom skroz rešila pre x godina i toga se više nisam ni sećala. Međutim, meni je u septembru prošle godine došla žena koja ima, vi ne možete da zamislite koju količinu celulita na licu. Ja sam to prvi put u životu videla. Onda sam kontaktirala svoju kozmetičarku u Beogradu, rekla sam iz ona, da, kao to postoji, retko, kad, ono kao ne mogu da verujem da u toj meri. Pitala sam ženu da li mogu da slikam pa da se na neki način posavetujem, jer znate, ja smatram da kad meni neko dođe, ja ću vam reći sve ono što ja znam i što mogu da podelim sa vama. Ono što ne znam, ja ću vas uputiti koliko je u mom znanju, kod koga treba da idete, jer zaista ne smatram da jedan čovjek možda zna sve. A na kraju krajeva 100 puta sam rekla na ovom kanalu, ovde smo da menjamo iskustva. Elem, ja sam nju pitala, znači poslala sam slike, ona mi kaže da je takve stvari samo u školi, pošto ona je završila medicinsku školu, odsek kozmetolog, ona mi je rekla da, kako se zove, da je to samo u knjigama videla, da nikad u životu njen salon, pri čemu njen salon u Beogradu stvarno lepo radi i, znate, ono, žena fenomenalno radi, ima veliki broj klijenata, da apsolutno tu količinu i takav, da kažem, takav oblik tog celulita po licu nije imala prilike da vidi nikad. I onda sam ja sam njoj rekla da radi zogan masažu, da vidimo da li to može da se razbije. Tek posle mjesec dana je počela sa mojim vežbama. To je sve na neki način počelo da bude sve bolje i bolje. Međutim, u prva 3 meseca, od kad je ona počela da koristi autofagiju, jer ona je ispunjavala naravno liste kod mene, između ostalog pitala šta je autofagija i tako dalje, ja sam joj rekla da ode kod svog lekara, ono što sam rekla i svima vama na kraju krajeva. I u 3 meseca, je ona primetila veliko poboljšanje. Međutim, u tih 3 meseca, ja sam posle ta 3 meseca nju prestala da pratim. Naravno, svi moji klijenti mogu da mi se obrate za pomoć. Nju je bilo savršeno sve jasno, žena je nastavila da radi vežbe i tako dalje. I onda se ja nju, kažem vam, s namerom pozvala da vidimo čemu se radi i kako je to stanje kod nje. Ona mi je rekla da je to, da je ona frapirana, eto taj izraz, mislim, razmišljam kako mi je rekla da vam prevedem, da je ona frapirana koliko je njoj, od kad je autofagiju uvela u život, od kad je i na mojim vežbama i sve ono što ona radi, da je to zaista potpuno drugačije, da dobija komplimente na svakom ćošku i tako dalje. Onda sam ja pitala i za telo, ona je meni rekla i tu je počeo da se taj celulit da nestaje.
I onda smo se nas dve dogovorile da će ona meni recimo da pravi update jednom mesečno da vidimo u slikama kako to izgleda i naravno ako mi bude dala svoju dozvolu i ako bude saglasan sa tim, ja ću to podeliti, te slike na mom blogu da možete da vidite razliku. A ništa živo nije promenila u svom životu osim što radi moje vežbe i što je na autofagi. Ali sada, za celulit, moje vežbe vam uopšte nisu bitne, ključ je autofagija definitivno. Ja bih voljela da mi vi, ako ste na autofagiji i ako imate iskustvo neko i ako mislite da imate manjicu, ako mislite da nije tako kako ja kažem, slobodno napišite, na kraju krajeva svi smo mi različiti i imamo svi različite iskustva. Ja bih želela da sa mnom podelite vaše iskustvo koliko ste na autofagiji, kada su u pitanju masne naslage, šta se to događa kod vas. To bih zaista želela da pročitam. A postoji još jedna tema, pošto me vrlo često pitate za autofagiju i decu, znate da imam dvoje dece, pa me onda pitate da li su moja deca na autofagiji, na tu temu ću snimiti video i mislim da je to nešto, to su dve teme, ja nisam uspjela da nađem da je neko te dve teme obradio, ako vi nađete, kažem, slobodno ostavite pa i da drugi ljudi mogu da pogledaju. Ali mislim da su te dve teme koje su jako važne i mislim da je autofagija nešto što treba da podelimo svi. Sa svojim prijateljima, sa svojim bližnjima, naravno jednostavno sa ljudima koje poznajemo, sa ljudima sa kojima dolazimo u kontakt, jer ja mislim da je to kada je zdravlje u pitanju, kada je dobar životni stil u pitanju, kada je na neki način pa i izgled u pitanju, što da ne, mislim da i to je ljudima važno, ne znam kako je vama, meni je jako... jako važno, priznajem. Dakle, to je nešto što treba da podelimo sa svima, jer svakako će nam biti lepši život. Ja uvek verujem u to da kada čovjek ima znanje, u stvari to je i princip atinske filozofske škole. Greota je imati znanje, a ne deliti ga sa drugima. Ja se nadam da vam se ovaj video dopao. Nadam se da smo nešto ponovo zajedničkim snagama naučili, podelili jedni sa drugima. Jedva čekam da pročitam vaše komentare i kao i uvek reći ću vam budite mi lepi, negovani, a pre svega zdravi. Au revoir!